Dejan, Marko Đedović je ove noći sa voditeljem Ognjenom Amidžićem porazgovarao o odnosu Stefana Karića i Ive Grgurića, potom istako da postoje vibracije između Dalile i Karića. Iva i Stefan su veoma zanimljiva priča, tu je poslovno-tehnička saradnja. Tu su bile osnovne emocije, ta neka dopadljivost. Ne bi ovde nikad bila ta ljubav. Ona mi nije taj tip devojka i poznajem Stefana, ne ide to. Stefan je uvideo da je prebrzo ušao u sve to. Mesec dana su se muvali, da se nešto rodilo među njima, ne bi se toliko muvali, ispričao je Đedović, potom se osvrnuo na odnos Dalile i Karića. Dalila je počela da se sređuje, da se šminka. Rekla je da postoji osoba u kući koja joj se sviđa. Rekla je da je to Stefan Karić. Stefan je rekao da Dalila ima karakter devojke koja se njemu dopada. On je otvoreno Dejanu rekao u svađi da bi Dalilu. Ja sam njoj rekao da se između njih dvoje osjeća čudna energija. Pitao sam je da li je to netrpeljivost, ona je rekla da nije, sve mi je time rekla. Ako se ne dese ovi famozni klipovi, možda se desi, a možda ne, ispričao je Đedović.